Pozdrav! Danas ćemo napraviti jedan shake od povrća. Povrće je puno bolja opcija nego shake od voća, iako to sportaši nisu svjesni. Idealno za vrućine. Preporučam ovo ako želite stvarno biti efektivni i jako brzi na trčanju u toplimu. U shaker ćemo ubaciti ovako krastavce. Ćemo ih zašekat. Onda ću ubaciti pola korabe. Koraba je odličan vitamin C, ima i nešto kalija i jako je dobra. Dodat ću jedan češnjak, jedan samo dio, jedan mali dio, ovako pola toga. I na kraju ću dodati baziliku, evo to je mesnata biljka koja u biti služi kao začin. Nemam kopar bi bio malo bolja varijanta za ovaj shake od krastavaca, ali ovo će dobro poslužiti. Evo, i sad ću na kraju dodati vrhnje. On jako dobro se slaže i to masnoća, masnije vrhnje. Evo, i to je bilo to. Eto, elektroliti vam neće trebati. Sve što trebate za izvor kalija, magnezija, sve u ovim krastavcima. I eto nešto malo krabe. Vidimo se na nekom prevrućem danu.